Čekaj to da spustimo negde. Možemo li ovamo? Ajmo. Dobar dan svima. O, dobar dan. Zdravo. Svi su na broju. Svi su na broju, a? Pozdravili. Ne mogu. Svili su dobri. Koji deo je u stvari vaš? Koja soba je vaša? Nijedna. Pa nijedna. Ništa. Znači ništa nije njihova? Ništa. Ja sam razumela da je pola vaša, a pola da je... Pola opštine. O ne, plac je pola vaš. Ivana, plac je pola vaš, pola nije. Ne, opštine je pod vlasnika i jedan deo kuće je opštinski. Kuće ili ovog celog? Svi spavate tu? Svi. Svi u jednu sredinu. Može još neki krevet da nađe? Pa u jedinu sredinu. Pa dobro. Ovamo ne smemo ništa. Ova sobe je kuće. Ništa da neko nastrada. Prošle godine je bilo mnogo bolje. Pa mnogo bolje, ali popušta već i kape. Da. Strašno je.